I boj svima, ja sam Rema i u današnjem klipu radimo reakciju na Jankov diss. Pa, hajde da poslušamo. I naravno sam je to moj drug Bugsy, ali krije se. Jebi ga. Bugsy, javi se. Bravo. Pa ajde da poslušamo. Si spreman? Yes. Ajde. Ej, Janko. Ali ovo, brat, znači, ali sviđa mi se i patike su dobre. Ti sviđa patike, Bugsy? Da. Dobre patike. Samo ne mogu dok se reći nekada spomenuti. Da? Dis. Šta bi mogu da promijenim? Dok se reći. Jeba ga, šta nije menjao skoro, a? To nije na Facebook. Imam jedno 4 dana nosio jedan tis. Ajde kad ćemo se. Ej. Zdravo snizi druže, opet ti me sada napadni. Protiv mojih rima ne znaš šta ću da te razvalim. Nema pojma da to. Pa nema. A? Nije da ovo muzika, Da muzika što ne ide, brat, ne znam ni da pevam, brat. no samo mi žao što ovaj jadan, što ne znam da piše pesma. Nije on kriv. Jebi ga. Ne diraj, radim to za fanove. Klipove ne komentariši, ne znaš kakve imam planove. Počeli ste da idete iz krajnosti u krajnost. Ne dirajte Janka i igrate se s vatrom. Proveri slobodno. Što ne diramo Janka? Da volim Justina Biebera, sad bi mi se ugadio. Jebate to. Stvarno ti to što kažeš, brate. Kažeš da ne diramo Janka, ej. Pa ti si prevaranko, Janko prevaranko. Tako bih si. Banan. A? Banan. Varanko. Preglede, lajkove i subove. Vi nemate nikog. Ja imam posadu i drugove. A sad o ovom rasti imam. Imaš drugove. Imaš džavala pa se ono kolaži, one gluposti ostalo. A? To sve fake napravio. I ovaj diss fake, a? Mnogo reći, nek mi kaže neko da li postoji debil veći. Dise mene da se malo pregleda ogrebeš. Uzvratit ću disep i reći da odjebeš. Ovdje ima pravo. Što ima pravo? Rekao, da li postoji debil veći, a posle tebe ne vera. Samo ne postoji veći debil od njega. Samo tako rekao. Samo se vi disujte, ljudi, samo se vi disujte i... Smejem vam se svima, zato spremio sam. Vi prvi krenuli na mene, a bio sam. Nije vam to trebalo, dodaj mi taj plin. Ovdje sve je jasno što ste nestali kod dim. Al vi ste pomislili da privodimo kraju, mi tek smo počeli. Čuškoga? Od ima autotune. Pa ima, nego loše odrađeno, a inače kao za paniju. Šta bre, otvoriš? Kod se njima za paniju, nekom je to. Dobro, ajde se nastavimo dalje. Rime neće da stanu i predug je dis, a sve će biti kompletno. Dok vi pravite sranja, ja radim kvalitetno. Ja radim kvalitetno. Ja radim kvalitetno. Ja radim kvalitetno. Al vi ste pomislili da privodimo kraju, mi tek smo počeli, rime neće da stanu i predug je dis, a sve će biti kompletno. Dok vi pravite sranja, ja radim kvalitetno. Moliš me za lajkove i moliš za reklamu, znači da sam jači, to mi daje veću. Kaže, moliš za lajkove i za reklamu. Budala je. Prvo, tekst ne valja ništa. Dobro, bak, završi rekao već 3 puta sad. 5 puta ću da kažem. Ako, brate, čekaj sad, završimo. Snagu u mojim ušima tišina, a vi čujete galamu. Možda budu tražili i njihovu paradu. Ovo sve je istina što sam Nisam za paradu, majke. Obruka muški. krenuo
krenuo da pričam, jel te to boli što sam klasa viša? Sve što pipnem zlato je isto kao mida, znam da te ovo vozi i da glavom klimaš. I da glavom klima. Zašto sujeta vas jede što toliko kidam? Brate, bravo Janko, bravo. Nemam 9. Ovo je za Nobela. Janko, evo da ti puknem jedan, brate, dislike, brate. Što ti imaš 15.000, brate. Ja ću se dodam i jaj. Tako da... I Bagzi, kako se čini? Pa za srpskog Justina Biebera... Ovo je katastrofa. Ljudi, ja nemam ništa protiv Janka, ali on čovjek laže, mislim, prevaranti, sve to. I ne znam što više da kažem o njemu. Što imaš da kažeš pak za njemu? Za njega ništa. Nije on kriv što ga otac pijani napravio. Pa ljudi, ja nadam se da ste uživali u ovoj reakciji. Posjetite Bagzio kanal, bit će link u deskripciji. Mi se vidimo u sljedećem klipu i boj!